Pozorišna sala u Staroj Pazovi radi 280 dana u godini. Mesečno se tu odvija oko 20 kulturnih programa. Od projekcije filmova preko koncerata folklornih ansambala, predstava, amatera, ali i profesionalnih pozorišta iz drugih gradova, također koncerti klasične muzike, izložbe. Publiku je teško prevariti, pogotovo u Staroj Pazovi, koja je publika koja je naviknuta na kvalitetan program, znači dugogodišnjim radom publiku smo navikli da dovodimo ono što je kvalitetno, što je dobro i kad je tako, publika je tu. Staropazovčani vole da pogledaju dobru predstavu ili čuju poznata imena sa muzičke scene, ali i da podrže amatere iz ove sredine u svim oblastima kulture. Folklor u nekom momentu da, ali sad pored njih teško. Samo deći u principu, manje više stvari pratimo. Jel voliš da ideš u pozorište? Da. Šta da gledaš? Pa predvi kad se nešto radi u pretom i gumama, kad bude neka Elsa ili Ana, pa ja tako stiknem. Sećam onda razne priredbe kada su školske i tako dalje. Pratiš neke koncerte ili pozorišne predstave? Predstave, da, koncerte ne. Imam bebu, tako da ne stižem nikako. Nikako. Ali vrlo rado bi. Da imam više vremena, bi sigurno. Slabo dosta. Jedino u bioskopu ako neki film izađe, ali slabo pozorište. Kad god ima pogotovo koncerti ovde, uvek se rado, mislim, rado posećujem. Šta je to možda bilo najinteresantnije što ste gledali? Pa meni ono što sad ostalo je koncert Slobodana Trkulje. Redovno je oko 40.000 posetilaca prođe godišnje kroz objekat pozorišne sale u Staroj Pazovi. U Centru za kulturu ističu da ih posebno raduje to što su u saradnji sa magistrom Ljubinkom Lazićem zaživeli i kamerni koncerti klasične muzike. Aktivni su i objekti u Starim Banovcima i u Novoj Pazovi, također galerijski prostori u Staroj i Novoj Pazovi i procena je da godišnje na svim programima bude do 70.000 posetilaca.